Odbornici Skupštine opštine Knjaževac većinom glasova usvojili su odluku o osnivanju regionalnog centra za stručno usavršavanje koji će najviše koristiti prosvetni radnici čije stručno usavršavanje finansira opština. Taj deo se inače finansira iz budžeta opštine Knjaževac na način da se sredstva prenose školama i onda oni finansiraju odlaske na te seminare svojih zaposlenih, gde se tamo plaća, ne znam, i kotizacija i smeštaj i to što ima. Pa je jednostavno se došlo na ideju da ako se to uradi u Knjaževcu, da u najmanju ruku tu vrstu troškova opština neće imati sa jedne strane, a sa druge strane ako se u tome uspe da to bude regionalni centar, onda naravno da će se ti seminari i to dodatno obrazovanje i stručno usavršavanje obavljati kod nas na našoj teritoriji opštine Knjaževac, što će obezbediti dodatne izvore prihoda. Ne sporeći potrebu za otvaranjem jedne ovakve ustanove, odbornici opozicije kritikovali su način kojim je odluka o osnivanju došla u Skupštinu. Da smo dobili uz ovo golo rešenje, odnosno predlog odluke, da smo dobili bar deo ovoga što su oni pisali, što su sada pričali, o broju prosvetnih radnika, o broju seminara koji u toku godine treba da se održe, o smeštenim kapacitetima, pa to je valjda trebalo da bude pre nego što je doneta odluka i napisana o tome. Koliko zaposlenih će pored imena i prezimena, v.d. direktora, i to mi se sviđa, jednom da vidimo za koga se nešto osniva. Bez obzira na to što izuzetno cenim i poštujem gospodina Tomića, ništa nemam protiv čoveka. Niti protiv toga da bude v.d. direktor. Ali volim kad se nešto osniva i lepo, a osniva se za određenog čoveka, da se to označi imenom i prezimenom. Meni lično odgovara osnivanje ovakvog centra, odnosno predlog ovakve odluke, da se preciznije i tačnije izrazi. Iz dva razloga. Prvo, akreditaciju nikad nećete da dobijete za za osnivanje ovakvog centra, a drugo, iako je dobijete, baš vam hvala. Gospodin Tomić je v.d. direktor, a u sledećem, naravno, izmeni skupštinske većine, ja pretendujem na to mesto. Pa mesto tog razloga možda i interesuje koliko zaposlenih će biti u ovom regionalnom centru. Ako kandidujete sami sebe, prvo kažete to ne treba postoji, borit ćete na sudu, a onda kažete da će uskoro da se promeni skupštinska većina, pa onda sa ovog mesta kandidujete sami sebe. Toliko toga zanimljivog rečeno u prethodnim minutima, dok ste vi govorili da zaista možemo da pričamo koliko god hoćete o tome, ali molim vas, nemojte, molim vas, bez povoda da držite takve govore i bukvice nekim od nas koji se pomalo razumemo čak i ono što ste vi studirali i zašto se predstavljate ste možda najbolji pravnik u Knjaževcu, verujte mi, daleko je toga. Na sednici je usvojena i odluka o osnivanju preduzeća Banjica koje će gazdovati bazenom, planinarskim domom na Babinom Zubu i sportskim terenima u Knjaževcu, opet uz primedbe opozicije da način finansiranja novog javnog preduzeća nije transparentan. A koliko je celodnevno zasedanje bilo naporno, možda najbolje govori sasvim praktičan predlog odbornika Saše Stankovića. Dajte pauzu da ručamo ili da se snađemo, da nam neko od ovde donese prženo ili šta već bude, ali dajte pauzu da ručamo. Vi samo kažete radimo dok se ne završi. Ili ajde da promenimo poslovnik i statut pa da kažemo sednice traju dok se ne završi.